prostě taky na slavný sajt. Ukryjeli se tak člověk. Ukryjeli se. Nevidí. Nesmě. Ta Iša, Dragice pokojno, Pere, ona kuća, kada je pila napravila, znaš ona, sam ti pričala, onda je Dragica bila i Pero, jer Pere umro, Dragica što dođeš ti i ona i ban. Sjedi, Zoki. Sjedi ti. Vidi, onda prije džepa. Sjedi, oči. Vidiš. Ali vidi. Ej, ja ti spivu. Ma naručite, oči. Zgradu Said ima sobu dolje, a zgrada Said sam, dobra. Već. Dobra zgrada Said. Pa jedi ga, imša ti. Hoćeš ići sa mnom, Milka, da vidiš šta radim? Pa neće, Ilija, majko moja. Ovda, njegova mi žena rekla, tek u 12 sati dolaze kuverice na starački dom, onda tek doda da će mi ispostaviti neku hranu. Tuda sam po parku. Jesi potrošila onu hranu? Ma, ja to polagano. Ma, polagano. Da ti bude falo... Polagano. Ma, nije preša ničemu. Nije preša ničemu. Čeljade kad umre, onda sad viša... Ko je umro, ko je umro. Zakrči usta i još nema ga više nikomu. Ovdje ću ja. Kao s toplim i sok onaj od... Limona. Šveps, hoćete vidjeti šta? Pa danas je subota, ne žurim nikakoj cijeni. Ne, njegova žena, ona dolje nešto radi u staračkom domu. Rekao, imam tu kuvarica, veli tek u 12 dolaze. Rekao, rezdajem da im se to ispostave. Reče im. Ovo je... Ovo je kuvarice, kuvarice su političarke. Milka, ovo je prva kava nakon karantene. Da, da. Kuvarice su političarke. Da, da. I na ti izdi na kuvarice. Odavlja starački dom.